Svi misle da samo umetnici imaju kreativne blokade, a realno i svi ih imamo, pogotovo kad su u pitanju pokloni. Znači, najveća je muka smisliti nekome dobar poklon da bude original, da se svidi i tebi koji kupuješ i onome kome daješ. Sreća, moja govorca zna da spremi dobar poklon. A i ti znaš da spremiš dobar poklon. E, a koliko puta si proveo onako sat i sat i sediš i kao šta da kupim ovoj osobi, šta da kupim, znaš, imaš različitih i, na primjer, povoda, a imaš i različitih osoba. I sad nije, ne možeš svima isto kupiti, mora bude malo personalizovano, malo originalno, malo neobično. Da, nekad nije ni do toga da nemaš ideje, nego nemaš vremena da smisliš ideju. Da. Ono, ceo dan obaveza ovo, ono, znaš, uveče, evo šta se meni desilo skoro. Pre neki dan. Tužno je malo, došla mi tetka iz Beča, na rođendan da slavi u Srbiji. Nismo ništa odneli. A znam da je rođendan i kao imam ideju šta, šta ćemo da uradimo, ovo ono. Došli kod nje, joj, sad će rođendan, nisi ništa kupio. Da, e, a u suštini znači, ovo u stvari rješenje za to. Znači, plan, ajde goće da uzemo 4-5 kutija i za muškarce i za žene. Onda uvek, ne možda ako nešto zaboraviš, imaš ono kecu u rukavu. A mi inače volimo da iznenađujemo mnogo jedno drugo, a i generalno i druge ljude. A inače pre emisije sad kad smo ovde bili na setu i Dario gleda ovo kao, aj mi sad sve ovo kupimo, stavimo ispod kreveta i onda kome god bude neki ono rođendan, godišnjica, mjesečica, nešto svima poklanjamo. Ako nas pratite na YouTube-u, znate koliko mi snimamo te klipove na temu iznenađivanja. Znači nema koga nismo iznenadili, a najviše volimo da iznenađujemo jedno drugo. Ja stvarno lepo iznenađivati ljude, onako ti se lepo osjećaš, poklanjaš nekom poklanju. Mnogo je bolje kad dobiješ, meni je mnogo bolje kad daješ nego kad dobiješ, to stvarno kažem, da. Tako je, ljudi, možete i vi, ukoliko želite da iznenadite nekog, ili, na primjer, možete i sebi da kupite, znači ne osuđujemo i sebi, možda da kupiš ove poklone, vrlo jednostavno može da se naruči. To već znate, Shopster sa 2p, shopster.com ili skenirate QR kod koji se nalazi na ekranu. Ili jednostavno pozovete 011-45-45-400, pozovete za 3 do 5 radnih dana kod vas poklon i onda možete da iznenađujete druge, sebe. Znači, kad se setim svojih rođendana kad sam bio mali, i moj omiljen pevač stalno govorio, šta je to? Mekano, pidžama. I ja sam isto tako provodio svaki svoj rođendan. Znači, imam jedno 10 pidžama u ormaru, a što najgore, ni ne nosim ih. Da. Znači, ja, to ono što mi se sviđa kod ovih poklona, što su unikatni i sve je cool, sve ćeš iskoristiti. Nema sad nešto što ćeš nakon staviti negdje i, znaš, imaš čokoladicu, možeš ovdje da pojedeš. Aftershave, evo, za muškarce. Ovo mi se sve već sviđa. Ovo za košulju, odlična stvar. Da. I mašnica je lepa. A znaš što je još dobra fora, faktor iznenađenja, pošto to što ti kažeš kao, napipaš mekano, aha, pidžama. Ovdje lepo dobiješ ovakvu kutiju zatvoreno i onda ne vidiš šta je. Ne, ima šta je. Kad otvoriš onda vidiš. Jes, sviđa mi se. Meni se, na primjer, ovaj sviđa. Ovdje u suštini većina je šminka. Znači imamo, na primjer, senke, imamo lak, karmin, maskara. Na primjer, znaš šta kaže, ono kao devojka, znači nigde ne može da ide bez karmina, bez maskara i bez onog laka. Na primjer, čak i u crvenoj boji mi se sviđa ova varijanta. Zavisi ko šta voli, da li nud, da li crveno. Tako nešto. Naprimjer, budilnik svima treba, to si zaboravila da kažeš. A budilnik, da, e, to je u svakom, inače, u skoro svakom sam ja videla. To je jako cute, onako, delić ovog, u stvari, da imaš taj mali kao budilnik. Da, da. Jer to onako lepo izgleda u sobi. Jest. Znači, nije samo ono kao praktično, nego i lepo izgleda. Da. Ja malo kasnim, pa je meni dobar taj naš, ono kao, ne bi se ja uredila da mi poklonila, tako treba mi sat, a vidim da si mi poklonila i Traegere. Jesam, da. Iskreno, nisam navikao, malo mi ispao stomak, ali zato mi gaće neće spasiti. To mi se sviđa. Praktično su skroz. Da, za muškarce to mi se sviđa što u crnoj boji je onako elegantno, imaju manžetne, imaju, na primjer, ovaj aftershave ili mašna, ali to je realno svuda može da iskoristiš, znači gde god da ideš. Da. Čak i kad ti to neko kupi, ne može da kažeš, ovo mi ne treba, treba ti realno. Jeste. Jeste. A jako je bitno. Bitno je kad uzmeš poklon, da nije nešto će uzeti kao, jao, hvala. Hvala i kao stavim sa strane. Stavim sa strane, ja baš ti hvala u životu ne pogledaj poklon i onda za 2 godine kada nešto da se čisti kuća, onda u smeće. Da, a ima i opcije, na primjer, ove male ovako narukvice, odnosno narukvice i laku, male kutici. Gle, piše shine. To mi je jako slatko. Shine, a u stvari stvarno se tlucka kad unutra ovaj, pogledaš. Sviđa mi se, na primjer, to za neke ono kao, da kažemo, prilike koje nisu baš nešto ono kao obavezno da moraš poklon, a baš želiš da ga iznenadiš tu osobu i onda lijepo doneseš neki mali poklončić, onako sladak, fin. Jeste, meni se sviđa, stvarno su svi originalni. E, možete pogledati, nijedna kutija nije ista, a opet cena nije i neobično. U stvari, to sam, na primjer, ja često razmišljala, ok, koliko para da potrošim za ovaj poklon toj osobi. U suštini nije bitno koliko potrošiš para, nego u stvari kako, je to, kako to izgleda. Znači da to izgleda fancy, lepo, ti to možda slikaš za Instagram. Ne zamaraš se kako ćeš da iskombinuješ poklon ovo, ono, znači sve je tu, nema opterećivanja. Da. Znači ti sebi kupuješ vreme, ti sebi kupuješ da nemaš stres u životu. Da. A realno je, želiš da bude dobar poklon, ne želiš da razočaraš osobu. Ovo je rešenje. Da. A ovo lijepo, znaš, kupiš, znaš da će da koristi. Da. Jeste, da. Znaš da će da koristi, da se iznenadi. To je meni super stvar. I u svakoj prilici. Ljudi, ukoliko i vi želite da poručite za nekoga ili za sebe,
kako mogu shopstar.com, to je shopstar sa 2p, ili skenerite QR kod koji se nalazi na ekranu. Ili pozovete 011 45 45 400, pozovete za 3 do 5 radnih dana kod vas. Samo kad budete zvali, gledajte da ta osoba nije u sobi pored vas, pošto se meni dešavalo da me Dario provali kad zovem za neki poklon njegov. Jeste. Tu je sa nama i tvorac ovih poklona. Tako je, Marijana. Ja sam htjela da te pitam, kako si uopšte došla na ideju da stvoriš sve ovo, ove male priklonice? Kako ste malo pripomenuli, zato što sam i sama bila u sličnim situacijama, da ne znam šta nekom da poklonim, da danima se mučim oko da li će se dopasti, da li je možda dovoljno vredno ili nije. I onda, pošto inače smo kreativni u firmi, bavimo se i drugim lepim stvarima, kao što su venčanja. Tako smo onda došli na ideju da i malo proširimo naš posao i da unesemo ovako lepe poklone u celu tu priču. Super. Pre emisije smo sad ti i ja malo nešto pričali. Ti si mi rekla za satove jednu zanimljivu činjenicu. A to je zašto su svi svuda satovi? Satovi su svuda da imamo taj neki kao brand Budi spreman. I mislim da dosta ljudi danas, ovako kako i brzo živimo, svi dosta i kasnimo, eto, da nam pomogne i pogotovo nama ženama kad se spremamo, da imamo sad pored sebe da znamo kad i koje vreme trebamo biti spremni. To je baš slatko. A to realno treba i muškarcima, pošto ja nekad njega čekam onako malo duže. Mene nikada, ja sam uvijek na vreme. Da, u zadnje vreme da. Muškarci se dosta sređuju kao i žene. E, a da li je teško napraviti u suštini ovako neki poklon, da kažem, boks? Pa u principu jeste. Ja smo zaista gledali da nešto što, i to ste pomenuli, da kad neko dobije poklon, da sve u tom poklonu treba da iskoristi. Znači da nigde ne bude da ostaju sa strane ili što još gore da gledaš nekom dalje da ga proslediš. Da. Ima i ta varijanta. Tako da smo gledali zaista da li je to za muškarce neki odevni moment ili aftershave, za žene šminka, kao što ste rekli. Uvijek je tu neka narukvica koje žene vole. I ja gledam, nas ima dosta u firmi devojaka i razgovarali smo o tome da li bi se to nama dopalo. Znači, od toga smo i krenuli. Uvijek šta bi ja volila da dobijem. Da, testirali ste. Da, tako smo i testirali. Tako da, pogotovo ja sam ljubitelj slatkiša, znači meni je poklon bez slatkiša. Ne mogu zamisliti da je bude poklon. Tako da smo se složile i našli smo neka najbolje rješenja da zaista među nas je 7-8 devojaka. Ako se nama dopada, onda idemo na širu javnost da će se verovatno dopasti. Super. I ja htjela sam još da te pitam, da li uopšte može da bude još personalizovanije u smislu da piše, na primjer, ovdje za Jovanu, za Sanju ili tako nešto, da bude onako neki natpis. Da, može. Znači, mi sad ovako trudimo se, ovdje samo ovdje vidite možda 7-8 poklončića, ali svaki dan kako dođemo na posao mi stvaramo neke nove ideje, neke nove proizvode i možemo da radimo i personalizovani. To će sve biti naravno i objavljeno na sajtu kako ide. A Dario zna kako da se poruči. Shopstar.com, to je shopstar sa 2p i skenerite QR kod koji se nalazi na ekranu. Ili možete pozovete 011 45 45 400. Pozovete za 3 do 5 radnih dana su kod vas ovi pokloni. Lijepo možete da ih poklonite kome god hoćete. A ja sam htjela da pitam još nešto Marijanu. Naprimjer, sad ja hoću da baš ono personalizam poklon. Ja sam nešto da pitam. Kad će, tu sam stojim ovako, tu pomeram ove kutije. Te ja sam da pitam, za muškarce toliko teško, a opet eto, meni se svidjeli trege, nisam ni znala će mi se svidjeti. Kako ste uopšte došli na ideju da sastavite i odakle vam inspiracija dolazi za muške poklone? Da, pošto Marijana rekla da su uglavnom žene kod nje u firmi, pa sam bilo fazon, možda Dario može da nam se malo priključi nekad. Da, ja sam kreativna, ali iskreno ne znam šta bi sebi... Ja ne znam šta bi sebi uzeo za poklon, a kamere nekom drugom muškarcu. Stvarno je teško. Pa evo, gledali smo da napravimo poklon koji da muškarce malo vratimo u tu neku eleganciju. Tada su došli više sportski tipovi i ostalo. Smo se mi dosjetile da vratimo manžetne, što se danas osim na slavljima ređe nosim, leptir mašne, pa eto i tregere. Da. I jel vam se dopada? Ja mislim da se njemu, pošto on, inače smo u kući, da, kad je već Marijana rekla da vam se dopada, gledajte sad ovo, ja moram da ustanem. Mi smo u kući imali da pogledamo ove proizvode, poklone. Ja sam dobila ovo i gledajte sad ovo. Ne, moj. Ne. Prazne. Ne. Dario je pojao. Meni se više da to je poklon na kraju. Možda možete ovo staviti u muški. Super. Ti će pojao se, to ti se vidi malo u stomačiću. Ne, vidi se, ne znam što pričaš. A šta je ovo? Jesu ovo nosi kući? Ja sam te još neke stvari, te pitam, znam ono da te možda smaram, ali kao kad si već došla moram sve da te ispitam. U suštini, dosta naših prijatelja je planiralo ove godine venčanja, odnosno svadbe. To je sve sad odloženo, međutim to se i dalje planirano, nije to sad kao ono skroz prekinuto. Pa sam htjela da te pitam, na primjer, ovi pokloni mogu da se poklone kumi, kumu ili tako, deverušama.
Da. Pa razni krajevi Srbije imaju razne običaje. Mm-hmm. Tako da u nekim krajevima Srbije obavezno to se zove darivanje. Da, da. Imamo poklon za kuma, kumu, pa čak negde i za roditelje od jednog ili drugog supružnika. Aha. I mislimo da u tom slučaju onda radimo personalizovane poklone, mm-hmm. kao što ste pomenuli. Najdraži sve krvi ili tašti. Ili kumu ili kumi. I može naravno to što da ne. Verovatno ćemo mi još malo raširiti taj program. Sad smo te kažem mm-hmm. kako smo eto malo u nedostatku svadbi. Sad smo se baš dosta posvetili ovoj priči i mislim da ćemo u sljedećih par mjeseci napraviti još dosta poklona. Šta, na primjer, kako se vi odlučujete šta ćete staviti u koji set i uopšte šta je u kom setu? Na primjer, možemo da pokažemo, evo ovdje, na primjer, pretežno šminka, mada ima i ono, narukvica, sat i tako dalje. Da, za žene kombinujemo uglavnom nešto za doterivanje. Mm-hmm. To nam je ovaj, znači, šminka, ima uvek neki deo nakita, da li je to narukvica ili ogrlica. Sad budi spremna da. I slatkiš da nam onako malo... Slatkiš je obavezno. Obavezno, da. A za muške u suštini kako to... Kako, na primjer, šta više naručuju? Jel imate kao neke koje više naručuju, neke kombinacije? Više nam idu muški pokloni mm-hmm. iz razloga što ja mislim da mi žene uvijek više kupujemo nego muškarci. Tako. Tako da su muški setovi traženi mm-hmm. za sada, ali ja se nadam da ćemo malo sad podići ovaj svesti muškarcima da i mi volimo poklone. I to svakodnevno ako može. Tako da eto, imamo izbori za žene. Super. Meni je, na primjer, došlo na ideju da može to da bude korporativni poklon. Da, jer naravno. Jer stvarno, onako, kad pokloniš nekom, neće biti glupo jer realno svemu treba. Či poklon je uvijek dobro došao. Da li je to u pitanju neki jubilej, da li je to neka mešanica, godišnica, rođendan ili bilo koji povod kod nekoga idete u goste, ja mislim da poklon ne može da bude suviše. Da, sigurno. Ali ja mislim da i ovi muški mogu ići za žene. Da, u leptir mašnju, ja sam ubeđen da bi tebi to dobro stojalo. Da, leptir mašnja, da, to sam ja ošmekala. Hoćemo probamo? Ajde. Gledaj sad ovo. Eto se sad izlačiš, pošto sad smo pričali kako muškarci ne poklanjaju puno. Pa evo kako sam pažljiv, kako sam fin. Ja imaš puno kose, meni je mnogo lakše ovo. Ja ću ti pomognem. Evo ga. Evo ga, namestio se. Moram sam u kragnicu. Češ da zategne malo još? Ne, okej. Okay. Dobre? Kako mi stoji? Samo pa kragnicu namestim. Ajde. Sad si fina. Sad si za veselje odmah, gotovo je. Ekstra, ja baš elegantno, to mi se sviđa. Da. Ja, lepo vam stoji. Pa da, ekstra. Da, možda se malo i ukrade. Mislim, Dar je od mene ukrao slatkiš, tako da... Ti sad od mene mašnu, izbalansira se to na kraju, sviđa mi se. Jeste. Što se tiče toga kako možete da nabavite ove poklone, Dario, ti voliš online kupovinu, ti hoćeš da kažeš to tako? Jeste, shopstar.com ili skenirajte QR kod koji se nalazi na ekranu. Ili jednostavno pozovete 011-45-45-400. Možete bilo koje od ovih poklona izaberete, možete više proizvoda kod vas za 3 do 5 radnih dana. Spremni ste za bilo koju priliku da poklonite bilo kome. Sviđa mi se što mogu biti personalizovani, znači može piše za Sinišu, za Dragana, za Nikolu. Da. To je odlična stvar. I na primjer za moju ljubav. Vidiš. Da, na primjer, i za dan zaljubljenih isto. To mi se palo na pamet. To je ono savršen poklon. A toliko smo imali situacije u životu gdje realno treba da se odnese poklon, ali ono, razmišljaš i kao šta sad da uzem. Šta kupiš? Znači ono, kao da li obično da uzem neku, ne znam, cvijeće, ovo ono, ali ovo je toliko lijepo, u stvari toliko lijepo izgleda i korisno je, tako da... Po meni je ovo lepše od cvijeća. Ja ću imam plan za Marka, sad ćemo uskoro rođendan. Isto tako mislim da je genijalno. A gledat će inicijalne ove veze. Valjda neće biti ovo. Genijalna mi je ideja da uzem 5 kutija. Ne mora baš toliko bude personalizovano, napišem za tebe. Za tebe? Tako kad nešto u zadnjem trenutku, razumeš, onda izvučem, razumeš. Ovako kad imam vremena da napravim personalizovano, onda ćemo napraviti. To da mu ime. A ovako želim 5 komada gotovo uvijek da imamo i da nikad ne ispadnemo ono kao zaboravio sam poklon. Da, nisam novi poklon kao da. Jeste, ovo je savršeno rješenje. Hvala ti, Marijana, što si bila sa nama danas. Hvala vama što ste nas pozvali. Dala si nam super savete, još ovako sa posle emisije malo ćemo ostati da pričamo. Hvala. Ja hoću staviti ovaj zlatni na vrh. Meni se ovaj najviše sviđa, on stoji dole. Sad ćemo zamenimo. A Dario nema nikakvo pitanje, nego on samo želi da probava sve. Jeste. Možemo ovo zasnijati malo kao da mi nešto vidimo tu sve valja. Tipo ovo. Šta je ovo, recimo? Ja ne znam šta je ovo inače. Da li se to jede ili se šminga sa tim. Ljudi, dobili ste sigurno mnogo ideja kome možete da poklonite ove poklone. Ja sigurno već imam mnogo ideja. Kao što je Dario rekao, mi ćemo lepo sebe da uzmemo par ove komada, pa nek stoji. Samo da ne ukrademo slatkišu umeđu vremena. Ajoj, to je loša ideja u stvari. Da ne ukrademo slatkišu. Neki katanac da nabavimo. Tako da, ljudi, znači, bukvalno kome god želite da poklonite ovo, nije nikakva greška, apsolutno. Svi će se oduševiti ovim poklonima. Vrlo lako se naručuje, znači samo pozovete 011-45-45-400 kod vas za 3 do 5 radnih dana ili ako više volite online kao Dario. To je shopstar.com ili skenirajte QR kod koji se nalazi na ekranu.
I kod vas su pokloni, možete kao i mi, ako uzmete par, pa onako delite lijepo kad dođe neka prilika. Ja čekam da vam ponovno dođeš u gosti i nemoj da zaboraviš slatkiše. Neću. Hvala. Sad ću Dario pokupio sve slatkiše, vidim ja. Hoću.